Robot X mora da ozdravi. Hej, Timi, hoćeš li malo supe? Izvoli, pojedi sve. Samo trenutak. A, zdrava! A, čudno miriše. Kakva je to supa? Junetina i crni luk. Dobre, znaš, stavio sam sve što voliš. Hajde, probaj. Bljak! Miriše kao kanta za smeće. Mogu li pahuljice umjesto supe? Znaš da ne može. I znaš da ne smeš da jedeš pahuljice svakog dana. Nije zdravo. Pa, recite mi, zašto mislite da ne mogu da budem direktor? Gde vam je dokaz? Dokaz? Pogledaj se u ogledalo. Ha, nema potrebe, farca sam. Zanimljiva mi je ovaj pajac, Holmese. Napred! Ovo je gospodin Magico. On ima sve što je potrebno jednom vođi. On je očigledno pravi izbor za direktora. Velika mi je čast što vas upoznajem. Senior Holmes, tako sam vas i zamišljao. A vi ste? Ko? Ja? Jeste li vi čovjek čiji su trikovi tragično rđevi? Molim vas, vadim zečeve iz šešira koji su pametniji od vas. Pretpostavljam da je ovaj momak vaš pomoćnik. Ha, hajde da kažemo da čini da problemi nestaju. Šta kažete, pošto niko od nas ne voli da gubi vreme, hajde da se takmičimo. Kako želite. Dosta, drugo lica. Smiri se, ne mogu lepo da te okupam ako se pomeraš. Hajde, okreni se. Voda je ledena. Želi hladna voda neophodna. Voda je ledena. Samo se smiri, pusti ga, dovoljno je čist. Opusti se već jedno. Misli li sigurno dobro? Da, ukočio sam se, moram da se osušim na suncu. Hajde, nemam više ideja. Ako uradim nekoliko čučnjeva, možda bih opustio zglobove. Znaš kako se kaže, trening je najbolji lek. Siguran sam da će biti dobro, nije mi ništa zaista. Možemo da počnemo. Ovaj kviz će iznedriti pojedinca koji je najpogodniji kandidat za direktora kompanije. A sad, naše prvo pitanje. Sakrili smo važnu dokumentaciju u prostoriji za skladištenje hrane. Kako glasi lozinka te prostorije? Vreme je isteklo, a sad da vidimo odgovore. Niste ništa napisali, Diluk. To je veoma zanimljivo. Zbog čega? Zato što je to trik pitanje. Nije mi potrebna lozinka. Vidite? Brava se otvori kad je obijem pajserom. Tačan odgovor. Ja sam genij. To pitanje je besmisleno. Ni ne pokušavate da igrate pošteno. Ne bih rekao da je nepošteno. Gospodin Diluk je na svom terenu. Ovo je neprihvatljivo. Zahtevam novu igru. A koju igru predlažete? Jer ćemo pobediti šta god da odaberete. Stvarno? Da. Uverit ćete se i sami. Neka odluči faktor brzine. Na kraju krajeva, izuzetan vođa mora brzo da misli. Ako bilo ko od ovih kandidata želi da dobije posao, moraće da se dokaže super brzim odgovorima. Životinje. Ja imam hranu? To je prava poslastica. U redu, neka igra počne. Vešto se kreću. Mravi. Ne, to je ptica, simbol mira. Patka. Ne, ova može da leti visoko. Beloglavi orao? Galeb? Vreme ističe, još 3 sekunde. Imaš jednu takvu pticu na ramenu. To je golubica. Vreme je isteklo. Imate jedan tačan odgovor. A sad, na redu je naš domaći tim. Spreman? Kreni! Najvažniji obrok dana. Doručak. Spoljašnost sendviča. 2 pačeta sveže hleba. Pojeli ste danas pun tanjir. Špageti. Omiljena poslastica, kreni. Kokice. Sinoć ste jeli za desert. Sladoled od bele čokolade. Čekajte malo, ni ovo nije pošteno. Šta pokušavate da kažete? Znate šta, Holmese, dosta mi je vaših igrarija. Detinaste. Zaista, šta predlažete da uradimo? Dokazat ću da je naš tim najbolji.
Toboti su skloni da staju na put našoj kompaniji. Gospodin Magico će rešiti taj problem. Jednom za svakda. Prijatan dan. Ponovo. Pitam se, odakle se pojavio gospodin Towers? Iz regionalne kancelarije. Zajedno smo se pridružili kompaniji pre mnogo godina. U meni vidi svog protivnika. Ne budite naivni. Jedino što želi je da sasvim sam vodi kompaniju iz senke. Nije slučajno što se vrati u štab kompanije kad je saznao da se direktor povlači. Budite na oprezu. Gospodin Towers će učiniti sve da bi vas pobedio. Razumem. Hej, čekaj malo. Imate li predstavu gde je Angela? Danas radi na terenu. Naravno, očekujem da će se uskoro vratiti. Ha, kakva šteta. Pa ako želi da ostane duže, neka ostane. Ha, mnogo više posla završimo nego kad se ona mota okolo. Mogu li da uzmem vaš okrejak, molim? Da. Obožavam elegantne robote. Šta čekamo? Zar nije savršeno vreme za napad? Hej, pažljivo. Ha? Izvinite, moja greška, vi ste glavni. Siguran sam da znate najbolje. Slušaj pažljivo. Možda te u javnosti predstavljam kao budućeg direktora kompanije, ali ako se usudiš da pomisliš da imaš neki autoritet, vraćaš se u cirkus, jasno? Da, kao dan, gospodine. Dobro je što smo onda pronašli onog slagbota. Angela je kriva. Ona je izazvala pometnju. Nije trebalo da joj verujem. Hajde, tata, ne smeš više da kriviš sebe. Pronaći ćemo je. Ha, upravu si. Ali pre nego što krenemo u potragu, hajdemo na ručak. Tata, šta je ono? Ha? Hej, Timi, ručak je gotov. Zdravo, Rajane, reci. Da, naravno, stižem odmah. Timi, hajde. Treba da jedeš dok je toplo. Reci baki da sam izašao. Baš otmeno izgleda. Da. Šta to radi? Mislim da izvodi trik. Čudno, jeste li videli gde je nestao? Gledajte, tamo! Y, Sonic Štin! Sonic Štin? Kakav Deni? Zar to nazivaš mešanje špila, družkane? Šta još umeš? X, moćni udarac! Moćni udarac! O, šta se dešava? Ne brini se, nije mi ništa. Samo ima mali grč u stopalu. X? W, ledene kocke! Ledene kocke! Aji, Y, Sonic udarac! Sonic udarac! Udarac! Izvini zbog toga, to je jedan od mojih trikova, dopada ti se? Ima li ih još u rukavu? Z, Spider, Jojo! Spider, Jojo! W, ledeni hitac! Ledeni hitac! Ha? Gde sad nestao? Y, kreni u potragu za njim! Čekaj, Kori, sada imamo mnogo veći problem. Osećaš li to? Ne. Ne osjećam. O, ne podnosim izvestnost. Šta je sa njegovim nogama? Kao što je Ryan rekao, uopšte nije onaj stari. Ako želiš da budeš pravi heroj, moraš dobro da se čuvaš. Da nije dehidrirao? Da li ta momčina dovoljno spava? Da li se pravilno rastezao nakon treninga? Ima vremena na pretek. Vreme. Hej, Ryane, moram kući. Da li X dobro? Nadam se da jeste. Pozvaću te ako se stanje pogorša.
Dođite da vidite ovu stratešku igru. Možda izgleda lako, ali verujte mi, izgled može da zavara. Igrač često biva neoprezan. Aha, da, to je lepo rečeno. Vrlo često neki pametnjaković misle da znaju mislim da znaju više od onoga što znaju o ovoj igri koju nazivamo život, zar ne? Šta vas dovodi natrag? Mislio sam da nadoknađujete štetu nakon one katastrofe sa Tobotima. To je bio samo početak. Tek će me bolje upoznati. Da, svi ćemo. Ova vrsta skretanja pažnje vam ne pristaje. Vratite se svojim tabelama. Hvala na savetu, Holmese. Moram da priznam da su Toboti tvrđi nego što sam mislio. Međutim, ja nisam tip koji se lako predaje. Misliće da su pobedili, ali preokrenut ću to u svoju korist. Unapred se radujem tome. Bravo, drugari, stigao sam. Ha? Danas nije ručao. Šta se dešava sa njim? Timi? Hej! Ma hajde, tvoje red da počistiš sobu, sećaš se. Ne možeš da očekuješ da baka ja sve radim u kući. Ej, zašto je ta video igra tako posebna? Nemoj, to je moje. Ti imaš Tobota, ne trebaju ti igre. Hej, šta se događa? Jesi li ljut zato što sam pilot? Zašto? Zašto te zanima? I onako samo štitiš Dado City. Šta? Uopšte se više ne igraš sa mnom u dvorištu. To je zato što samo igraš video igre. Ne bi trebalo da toliko gledaš u ekran. Pa šta? Ne možeš ti da mi naređuješ. Da, mogu. Stariji sam od tebe. I dosta mi je da preskačem tvoj prljav veš. Ali to čak nije ni moj veš. Dokazat ću. Nisam menjao čarape 2 dana. Znači to se osjeća. Daj mi tu igru. Zaboravi, neću. Tužit ću te baki. A ona će te kazniti. Baš si zao. Zašto ne mogu da se zabavljam? Ti možeš da radiš šta god poželiš. Timi, čekaj. Barem promeni čarape. Zdravo, tata. Šta se događa? Ovo nije dobro. Bojim se da su loše vesti. Prvo sam mislio da su mu zglobovi zarađali, ali je zapravo mnogo ozbiljnije. Misliš da je trajno? Ne može da hoda. Ne, ne mislimo ništa slično. Vidi, mislimo da ima nekakvu grešku, jer su njegova kola oštećena. U redu, ali možete li da ga popravite? Možete li? Rajane, jesi li tu? Da, zdravo, X. Pa, kako je dijagnoza? Loša. Preteruješ. Biću dobro. X, moramo da razgovaramo. Da, tata, dobro smo. Kuća? Da, sve je čisto. Onako. Kako je tamo? Jeste li pronašli nešto? U redu. I mami se dopada. Samo će biti teško navići se, to je sve. Želim da mu ti kažeš. Znam! I neće da promeni čarape. Neverovatan je. Postaje tako grozan. Nemoj da se čudiš ako osjetiš čarape na aerodromu. Zdravo! Kako to misliš, noge ne mogu da se poprave, odjeva? Toliko je loše. Kolena mu škripe kao mokre patike, to sam čuo. To je strašno. Ja ti, super tragično, nikada više neće moći da igra košarku. Hoću li da čuvedi Tobot X ponovo pobediti na plesnom podijumu? Ne izgleda dobro, to je sigurno. Ako pažljivo slušam, čujem kako se njegovi mehanički prstići pomeraju. U redu, dosta je bilo, drugari. Kažu da ne mogu da mu poprave noge, ali mogu da ih zamene. Šalio sam se, znao sam to. Ej, drugari, možda mu mogu staviti duge noge kao štule. Ne razumijem zašto su svi tako odbili. Zamena delova nije jednostavna. To je složena stvar, kao i moje nadogradnje za pustolovine. Ja želim noge pantera. Ti imaš savršeno sklopljene noge za svoju veličinu. Odjava. Imam li tvoju reč da više neće biti grešaka, druškane? Nema problema, oslonite se na mene. Sve će biti savršeno, gospodine. Vreme je za kratku probu.
savršeno. Moj novi automobil! Vraćaj se ovamo! Policajko, znate li kuda su otišli toboti? Ne, kao da su svi nestali bez traga. Ej, drugari, tamo, naš prijatelj! To je isti robot kojeg smo prošli put videli. Kao da sam juče bio samo mali Mindcore. Sad napredujem. Šta ako doktor Char obriše moju memorijsku karticu? Nisam uspeo da sačuvam sve svoje viceve. A nedostajeći mi smeh. Ha. Hej, Timmy. Znam da si ljut jer nisam provodio vreme s tobom. Ali, hoćeš li na karneval sa mnom? Misliš kasnije. Tona! Srećno! Bićeš dobro! Dobri neč! Bićeš dobro! Videli ste? A sada sledi potpuno novi robot X. Vrti mi se u glavi, Rene. Možeš li da se zaustaviš? Hajde, ostavi ga na miru. Zar ne vidiš da je uznemiren? Ali žeta se kao papagaj po sobi. Pogledaj! Evo ga! Ha? Vidi ko nam je stigao! Angela, jupi! Dobrodošli. Da li ste obavili posao o kojem smo govorili? Naravno.